Bojan Colić je nekad igrao u Radničkom, on je iz Sukova i potpuno razume šta znači za meštane jednog sela kada neko razume i kada želi da pomogne. Klubovi su uvek bili, kako sam ja rekao, stubovi sela. Oko klubova se sve okupljalo. Najprej se zahvalim lokalnoj samoupravi, opštinskom fudbalskom savezu na velikoj pomoći. Ovo je za nas velika pomoć. Nadam se da će u buduće pomagati i izdvajati sredstva za opštinske i okružne klubove. Dobili ste opremu, plaćaju vam sudije, to su oni osnovni troškovi. Da, to je velika pomoć. Da nije toga, mislim da klubovi u opštinskoj, pa i u okružnoj ligi ne bi ni postojali. Sukovo je veliko selo, jako je bitno da se mladi okupljaju, da budu tamo, da budu u klubu. Pa ja se nadam da ćemo i onoliko dece koliko ima u selu posle ovakve pomoći uspeti da ih usmerimo na stadion koji za ove prilike u opštinskoj ligi u Sukovo je jako dobar teren. Tako da se nadamo da će klub da živi dugo. Neka je sa srećom. Hvala.